Nećeš ući, Adame. Kaže, magla me je obuzela svuda. Mislim da sam dragi, ja za tobom luda. Da kažeš, Miki. O, neću sad. Adame, molim. Nemoj, prehladit ćeš se, čoveče. A, ulebac te... To je to. Čak i manje. E, a moj su pravi fanovi. Pogledaj. Sve ću to. Sve. Evo što sumnjaš u mene, rekla sam ti i to će tako biti. Ma nema, i da nisu, mislim da smo shvatili ti ja neke stvari. Nema potrebe, nije za čemu. Sve smo rekli film. Desno. Tako i nas to su ukopi. Ne sabro, znaš, nije ni bitno. Rekla Adamu kako je Mikica stavio kao ruku na butinu, pa neki na kraju se ispostavilo da nije stavio ruku na butinu, nek se ovako naslonio, kao ne znam. Znaš, pa se ispostavilo da je lak. Ali je poništilo vetar da je ruki ruku. Rekao, to da si rekla, da ako napričeš dečku problem, ili će on nekog diskvalifikovati, ili će njega neko diskvalifikovati. Njega, da, bravo, dođe Adam. Sada to Mikica čovjek razum kaže, daj, šta ti koji ti ku... Da smo na kraju došli da je ovako, tu su bilo njih 4-5, da su pričali kao Nada za neće smetati, kao Adam, kao naslonio se. Koga? Brendona. A šta da ga napušim? Šta mi isprozivo? Pa da si mu zapivao. Da sam bolesnik. Nisam čula taj dio. Nisi? Ne. Rekao je samo da si ti rekao, malo pre sam dao Brendonovo pivo. Ja rekao da, ja sam malo pričala sa njim i rekla sam mu da ti vrati pivo, jer sam ja uzela da ga čuvam. I rekla sam da ću reći da si ti uzeo pivo, kao što ste meni rekao da mogu to da kažem. I ono tipa da je bezobrazan i ja sam mu to rekla i to je to. On je rekao ne znam samo zašto. Kako ne znam, je li krenuo me proziva pre neki dan? Je li počeo prvi? Ja sam pružio ruku. Ali nije ti ništa rekao sad na rođendan? Jeste, sad mi isto rekao da sam bolesnik. Pa kad si mu ti uzeo pivo? Slušava Adam sad Mikicu zato što priča, nego zato što zbog Tamaris posle slave su se svađali zbog Mikice na krevetu. Tako je! Ne, nije tako. Jeste. Tako je, Mićo! Svako brani svog, tako da u ovom slučaju je Mića ustao da odbrani Mikicu, samim tim što će napasti mene i podvaliti vatru, da ja kažem ovako. Mića je upravo ustao da napravi razdor između tebe i mene, jer je njegov prijatelj Mikica ugrožen i to je to. Mikice, da li znaš da su se svađali zbog tebe? Njih dvoje će to da potvrde. To nije samo bilo sada dole u Dobiozi, nego sinoć sam nešto došao da ih pitam i kao kad si već došao da ti nešto kažem. Sa Brendonom da rešim. Šta? Nisam okej ni sa kim, ja najviše vremena provodim sa tobom. Ali ne možeš... Ako se slažem za mišljenje vezano za Mikicu i pričali smo o Mikici... Ali ti mene sad ne puštiš, ti tražiš od mene nešto ti ne možeš da uradiš. Ti mene nisi ispoštovao. Kako nisam? Ja sam ga napušao. Pa nisi ga, pa lepo nisi, pa nisi ga. Kako nisam, objasni mi. Pa šta kao fino mu se obraćaš? Ne, nisam mu fino, rekao ću spusti to, jer se poneću. Nisi, kao što sad pričaš meni, tako trebaš njemu, ne meni. Adame, a šta re pričaš? Što vičeš malo pri Mikici da puši? To rekao? Jeli, da. Jesi stvarno to rekao, Adame? Što ga napušaš malo? Da pušim gore. Prešao ti u lice, rekao ti sam ja tebi... Znači mu rekao odavde, kao ti puši. Slava, drugo... A što da si sa... Sam ja tebe, jesam ja tebe opsao? Pa možda se služim, nema da si sa... Ovo što se... Ne, da ona druže tu i radi tebe fujka, da ti ja svađamo. Dobro. Znači, prvi si me opsao, ako hoćeš, tako možemo. Nisam ti jednu... I sino smo pričali... Ali prvi si isto uvredio nju. Ne, nemoj da mi govoriš... Jesu sve jaka, da. I ti meni rekao, mi stali. Tako je. Nemoj da govoriš... Tako, ja sam tu stao. Komunikaciju između mene i nje. Ne. Ušao Adam sad Mikicu zato što priča, nego zbog Tamaris posle slave su se svađali zbog Mikice na krevetu. Tako je. pivo iza mene. Ne, odmah laži. Znači, ja sam svoje dao neći. Imali ste 10 piva. 10 piva su izvrljika. Ja sam uzo jedno za sebe, Tamari su dole jedno. Brandon uzo jedno, Bilal i Maja. I to je to. A što iza držite? Što ima veze? Okej, sve nebitno. Na kraju, ja nisam nijedno uđo. A sad ti dao Petruću jedno pivo? Ja sam Petruću dao jedno, neci sam dao. Da, on ima 10 piva tamo. Ne, 5. Da, bilo, pa 5. Sve je rekla da je to bila šala i da sam ja hteo u stvari nešto da čujem, pa da sam tako... Znači, zašto uplićiš njega i stvaraš u neku sumnju, bez obzira ko je? Onda i sve to što se desilo taj dan. Ona je, znači, bukvalno ga 4-5 puta slada, on mene nešto napuši, dečko. Bez ikakve potrebe, eto, jesam ja to rekao njoj i rekao sam izvini i završilo sam tome jer sam vidio dečko okej, vidim da ga stavlja konstantno u neki problem. Možda je to, sad ti kažem pred svima, da je to što si prvi put i da ti je zatvoren prostor i ajde da uzmemo sve nešto, ako ti kažeš da nije, onda stvarno mislim da ona više guši njega nego što on guši nju. Da li te opet na neki način Adam spustio i ograničio? Čim ti ne dozvoljava da se družiš sa određenim ljudima unutar bele kuće, unutar realitija? Pa samo jedno pitanje, pošto čujem da se to već dosta puta spekuliše i govori o tome... To se stalno spekuliše, zato ti... Možda ja neke stvari vidim, možda ne vidim, ali hajde, obzirom da onda ispada da ne vidim, samo mene zanima kako to, na osnovu čega se zaključuje, čisto to da meni otvorite oči ako ja to ne vidim. Gde sam ograničena i gde me ograničava? Mnogi su u kući komentarisali po ćoškovima, tamo gde je pušione i to sve. I gledaoci isto smatraju da ti brani da se družiš sa određenim ljudima. Jel ti to ne vidiš to tako ili kako? Pa ovako, iskreno da budem, Adam i ja generalno imamo i vani. Uvek smo imali nekako... drugačije društvo, dosta smo različiti u smislu toga ko nam kako prija. Još uvek ne fali. Glas moram da skomentarišem koliko se meni gadi Adam Đoganja, brate. Fuj. Mnogo se toga dešavalo